ovo je dobra sednica bila i ovo jeste najvažnija sednica u Skupštini grada tokom cele godine, jer je na ovoj sednici usvojena odluka o budžetu grada Pirota za 2023. godinu. Naravno, vrlo važna tema i prva tačka dnevnog reda, to je donošenje odluke o izmenama i dopune odluke o budžetu za 2022. godinu. Tako da sednica je bila dobra, izvestioci mogu da kažem odlični, uglavnom je to bila načelnica Ivana Malinović, dosta opširno, detaljno, znači o planiranju sredstava za budžet, jel tako, za narednu godinu, ali u toku diskusije dotakli smo se i onih životnih tema koje su svakako neizbežne, prosto i oko te prve tačke dnevnog reda pustila sam da ljudi čuju, pretpostavljam i da ih teme i oko zdravstva i populaciona politika i mesta u vrtiću jako interesuju, tako da sve u svemu ovo je bila dobra sednica. Ono što želim da kažem za ovaj budžet, kao i za sve ove ostale prethodne, mi to radimo oprezno, ostavljamo prostor da se budžet uveća u toku godine i imali smo ove godine upravo primer da smo krenuli sa izvornim budžetom od 1.900.000.000, a završili sa četvrtim rebalansom od 2.900.000.000, tako da tako nešto se planira i za narednu godinu, praktično da se što manje sredstava za velike investicije troši iz osnovnog budžeta, a da se pronađu drugi izvori finansiranja, kažem, kao što smo i do sada radili. I naravno, istakla bih jako uspešnu godinu što se tiče građevinskih investicija ove godine, znači 896 miliona je u ovoj godini uloženo u investicije. To je svakako podvig vredan hvale i vredan da se ovako istakne i to je najveće ulaganje u poslednjih 15 godina. Ono što mi je jako drago, to je takođe deo budžeta gde smo za 40 miliona dinara povećali sredstva budžetskom korisniku našoj predškolskoj ustanovi, odnosno vrtiću Čika Jova Zmaj, tako da smanjimo listu čekanja i da što veći obuhvat postignemo naših mališana predškolskim obrazovanjem, to nam je bio cilj. I naravno tu stoji takođe priča da je ovaj budžet već unapred opterećen u odnosu na ovaj budžet, ovogodišnji budžet, sa plus 60 miliona dinara, a to je povećanje za stalne troškove svih budžetskih korisnika, jer znamo kakva je aktualna situacija sa energentima, a znamo i tako da je povećana cena skoro svih roba i robe i usluga.